Drama u sudu. Dragana Mitar oči u oči sa svojim mužem Sinišom. Evo šta je on uradio kada ju je video. Dragana Mitar napustila je na kratko rano jutro zadrugu, kako bi se u Palati pravde susrela sa još uvek zakonitim suprugom Sinišom Dragutinovićem. Dragani i Siniši je ovog jutra bio zakazan glavni pretres povodom tužbe koju je Dragutinović podneo protiv svoje još uvek zakonite supruge zbog toga što mu je informacijama koje je iznela u javnost kako o njihovom braku, tako i o njemu, ugrozila ugled i čast. Oni su se ovim povodom već sreli na sudu, kada je održan pokušaj mirenja, međutim to nije uspelo, te je za danas bio zakazan glavni pretres. Siniša je nekoliko minuta posle Dragane stigao u sud, a namerno je zaobišao mesto gde je sedela, kako bi izbegao i sve vreme je gledao u svoj telefon.